Nekada davno, zemaljski poni i Pegazi i jednorozi su živeli u harmoniji. A zašto više nisu prijatelji? Možda jednog dana i saznamo. Šta, kog? Ćao, drugarice! Napad jednoroga! Igramo se žmurke, jel? Vidite! Jednorog! Moj si! Sin vam je na sigurnom, gospođo. Ovo nije moje dete! Nema na čemu! Moraš da odeš odavde. Pokaži mi malo čaralije. Mogu ovo! Nemaš nikakvu čaroliju? Imali smo je, ali puf, samo je nestala. Hej. Jej. Au. Easy, idemo u Zephyr Heights. U grad Pegasa? Moramo da saznamo šta se desilo čaroliji i vratimo je. Ali Pegazi su loše vesti. Wow, jednorog i zemaljski poni. Pa ovaj dan je upravo postao zanimljiviji. Treba će nam šljokice. Mnogo šljokica. To, šminkanje? Obožavam šminkanje. Divno! Hajdemo, poni! Počinje ultimativni izazov! Ja ne igram, ja pobeđujem. Mnogo pričaš za malog ponija. Samo da znaš da sam prosečne visine. Wow. Hvala, hvala. Slika, dobro, samo jedna.